Šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve je u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno. Wow, kako cool. Mislim da sam preterala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad to sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup. Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo proba šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Nevjerovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada. Nije loša. Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba? Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj. Okej, pokušat ću da ponovim za bakom. Uj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli. Sad biber. Divno, zadovoljna sam. Što? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i ispržiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomoranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. A verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno. Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo o pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično. Baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobra u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako.
Sad samo treba sačekati. O, šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho, muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup i stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? Ispašće tako dobro. Sad ću provjeriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. Ah, kakav miris. Kolača stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I naravno gde bez prelepog serviranja od šefa. Jao, koliko šlaga. Svaka čast, šefe. Oho, moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj lifehack neće izneveriti. Izgleda ukusno i miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa ni nešto. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena. Kako veliki kolač. Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefa je pobedio. Svaka čast. Oho, koliko proizvoda. Šta spremamo ovaj put? Supa? A koja je vaša omiljena supa? Pišite u komentarima i možda u sljedećem videu naši učesnici će spremiti vaše omiljeno jelo. Šef je ozbiljno preuzela kuvanje supe. Pogledajte koliko različitih sastojaka ima. Ali ni jedna supa se ne može napraviti bez vode, zar ne? Sad malo pavlake ulja. Odlično. Dodaje začine. Lakše malo. Izgleda da sastojci za ovu supu se nikad neće završiti. Sad još i škampi. A Jane se kao i uvek zabavlja. Hej, devojko, smiri se i počni da kuvaš. Baka je već isekla sve potrebno povrće. Wow, izgleda da nas čeka supa od pečuraka. Sigurno je sama skupljala te pečurke. Baš lepo. Dodaje pavlaku i muti to sve. Divno. Baka je napravila odličnu supu. Ali ništa nisam zapamtila. Mislim da treba staviti ovo. Ne, a možda ovo? Nije loše, ali treba nešto drugo. O, da, to mi treba. Sir. Ubacujem ga ovdje. Da, a sad mešam. Odlično mi ide. Ispada da praviti supu uopšte nije teško. Sad ću dodati malo šargarepe. Odlično. O, kakva zanimljiva stvar. Idemo. Super. Mislim da je moja supa spremna. Mogu je sipati u tanjir. Sama sam smislila taj recept. Šta misliš, bako? Vi ste diletanti. Ostao je završni dodir. Op. Čija supa će osvojiti Maryino srce? Supa Jane je baš neobična. Bakina supa od pečuraka izgleda divno. Ali nije ni supa šefa ništa gora. Na tebi je da odlučiš, Mary. Probat ću ovu. Miriše čudno. Uj, jesu to pečurke? Mrzi mi. Sljedeća supa. Šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. Ne, ni ova supa ne valja. Ostala je treća supa. Izgleda gadno, ali probat ću je. Oho, wow. Ovo je najbolja supa koju sam ikad jela. Oho, Jane, čestitamo ti. Veoma neočekivana pobjeda. Stanite, ne smete ulaziti sa hranom.
Jao, šta da radim? Mogu li proći? Naravno. Zdravo, čeka me doktor. Da, naravno prođete, nema problema. Opa, smislio sam nešto. Stavit ću ovo sve u ranac. I obući periku. Eto, sad sam lepa plavuša. Sakrit ću ranac. Eto, sada imam stomak. Našminkat ću usne. To je to, sad izgledam kao pacijent. Jao. O, novi pacijent, mogu li da vidim? Ne, nemojte. A važi, prođete onda. Trudnice su tako lepe. Ne smete ulaziti sa hranom. Šta je to? Hajde, stavi sve u kesu. Jao, šteta. Jao, šta se desilo tamo? Sklonite se. Kakav užas. Doktore, umirem. Vozite ga u operacionu salu, hitno. Nadam se da će mu pomoći. O, Bob, prijatelju, šta je bilo? O ne, kako ću bez tebe? Trebaš mi. O, papa, to je bila šala. Znaš šta sam uradio? Doneo sam ti puno slatkiša, vidi. Sad ćemo to sve pojesti. Tu je mančmelu i M&M's. Ej, a ja? Ups, samo sam htjela nešto slatko. Sad ću uneti slatkiše u odeću medicinskog brata. Jeste li još ovdje? Vaša smena se već završila. Možete ići kući. Doviđenja. To mi deluje baš čudno, ali dobro, idem ja. A evo slatkiša. Nema nikoga, odlično. Evo kutije, izvolite. To je sve za tebe. To sam ja, Bob, vidi. Ćao. Ćao, kakvo iznenađenje. Hvala ti puno. Hajde da jedemo. Hej, dajte i meni, molim vas. Da, čao. O, ne. Šta, doktor? Gotovi smo. Rekla sam vam već da ne smete unositi ništa slatko ovdje. Sad ću ja vas naučiti pameti. Hej, daj mi to. Možeš proći samo bez slatkiša. Tako je bolje. A ti? Smislio sam nešto. Uzet ću ruku i sipat ću bombone u nju. Tako je. I reći ću da je to moja ruka. Uopšte se ne vidi. Siguran sam da će ovaj plan uspeti. Joj, kako me boli ruka. Jadan, mogu li da vidim? Ruka, hitno moram da idem kod lekara. Dobro, prođite. Moja ruka. Šta je s tobom, Bob? Šta se desilo? Joj, izvinite. Vidi, doneo sam ti nešto. Gledaj. S mojom rukom je sve u redu. A ovo su Skittles bombone. Da, i ti ćeš dobiti. Obožavam Skittles. Ne smete ulaziti sa hranom. Prođite. Jao, nije mi dobro. Moram smisliti nešto. Obući ću lekarski ogrtač. Gotovo, sad sam i ja ovdje doktor. Vezat ću kravatu. Sada mogu uneti sve što poželim. Za svaki slučaj ću zalepiti brkove i uzeti medicinski kofer. To je to, spreman sam. O, doktore, baš ste na vreme. Imam užasnu glavobolju. Pomozite mi. Ne znam kako da vam pomognem. Nemate temperaturu, sve u redu. Ali strašno me boli glava. Možda imate lekove? Ajoj, gotov sam. Da, naravno da imam. Sad ću pogledati. Odlična tableta. Uzmite to od glavobolje. Hvala, doktore. Šta? Ali to je bombona? Jeste htjeli da me prevarite? Šta da radim? Ja sam doktor. Ja sam pravi doktor. Lažeš me? Sad ćemo je prevariti. Sve će biti super. Hej, šta je? Loše mi je. Sekund, provjerit ću. Šta se dogodilo? Pa mislim, treba mi doktor. U redu, prođite. Dobro je. Kakav zanimljiv trak ostavlja ovaj bolesnik. Ovdje nešto nije u redu. Ne, stanite odmah.
Mislim da imate neke slatkiše. Aha. Ojoj, uhvatilo me. Vozi me brže odavde. Aha, još jedan. Ostavi piće ovdje i prolazi. Ovdje već imam celu kutiju. O, ti si divna kao cvet. Poklanjam ti ovo ružu. O, kakvo je to čudo. Cvet meni, baš lepo. Kakva zabavna muzika. A sad ću neprimetno proći. Slušam vas. Vidi koliko sam ti slatkiše doneo. Wow, pa to je super. Hvala, prijatelju. Koliko hrane, presrećna sam. Jao, šta je to? O, kako lepo. Hoću da plešem. Twix, moj miljeni. O, vidi kako smiješno pleše. Pa, devojke, vreme je započeti naš izazov. Ja ću prva pritisnuti dugme. Obožavam plavu boju. Nadam se da me ova ljubav neće izneveriti. Baš me interesuje šta ću dobiti. Miranda, ne ljuti se, ali plava boja te izneverila. Neka hrana iz ove kante nekad bila ukusna, ali trenutno nisam siguran. Možda ćeš imati sreći i naći nešto vredno. Što je to? Zapravo nije lepo bacati smeće tamo gdje neko sedi. To je veoma ružno. Uj, odvratno. Ne možete to da radite. Naša pravila to dozvoljavaju. Kako smrdi od tebe, idem kod Eme. Neću ništa izmišljati, pritisnut ću najlepšu boju, crvenu. Ema, tvoja intuicija te nije izneverila, dobit ćeš nešto zaista cool. Ne hranu i ne igračku, ali nešto još bolje. Oho, to su pare. Biću bogata. Da, Ema, čestitam, dobila si jackpot u prvoj rundi. Ekstra, sad sam super bogata. Nema nikog boljeg od mene. Ema, drago mi je zbog tebe. Čuti, smetaš mi da uživam u svom dobitku. Ja sam najbolja. Blago meni. Koliko para? Odakle taj smrad? Miranda, jel se još uvek raspravljaš sa smećem? Nego šta da radim? Zapravo uspjela sam da nađem kapicu i par bombona tik-tak. A još sam našla otpušivač koji baš liči na mikrofon. La. U redu, slobodno nastavi da se zabavljaš, ali moram da te poprskam dezodoransom jer se ovaj smrad vrlo brzo širi po sobi. Hej, marš! Ovo je moja kutija. Devojke, vreme je za drugu rundu. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Miranda, upravo si. Napokon se i tebi posrećilo. Dobit ćeš nešto lepo. Lepinje? Ali šta da radim sa njima? Nisu baš lepi bez ičega. Ko je rekao da nećeš više ništa dobiti? Imam još viršle za tebe. Sad imaš sve za pravljenje hot dogova. O da, osjećam da ću imati jako ukusan ručak. I to nije sve. Hot dog ne može biti bez sosova. Imam kečap i sendvič za tebe. Ej, zašto sipaš to na mene? U stvari, mogu se obrisati lepinjom, onda će sav sos ostati na hot dogu. Hvala puno.
Baš sam srećna. To je veoma ukusno. Miranda, drago mi zbog tebe. Sad je vreme da Emma pritisne dugme. Ovaj put ću pritisnuti žuto dugme. Veoma liči na sunce. Jadna ti. To je bio pogrešan izbor. Dobit ćeš gomilu smrdljive ribe. Jedna riba? Ne mogu da verujem. Sad će sigurno biti još. Dobro, što sam ponela kišobran? Možda Emma neće da smrdi, ali u njenoj kutiji će biti apokalipsa. Šta da radim? Sedeti i truliti zajedno sa ribom? Ne, jer imam dodatni poklon za tebe. Novi prijatelj. Zove se Cica. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Želi da me pojede? Skloni se! Usput, malo je besna. Ali sprijateljit ćete se. Pa, kako si, Miranda? Super, gospodine voditelju. Ostavila sam vam jedan hot dog. Baš ti hvala. Prelep je. Shvatila sam zašto je mačka potrebna. Poješće svu ribu. Ona jede ribu, a ja hot dog. Obe smo zadovoljni. Ko će prvi pritisnuti dugme ovog puta? Ja. Već sam odlučila koje da kliknem. Nadam se da me plavo dugme neće razočarati. Ovo dugme krije nešto mnogo ukusno. Pasta sa sirom. Već osjećam italijanske note u vazduhu. Pasta? Ali pasta bez ičega nije ukusna. Rekao sam da je sa sirom. To je druga stvar. Pravi ručak kao u restoranu. Veoma ukusno. Ako misliš da je to sve, onda grešiš. Čekate i sos. To je već suvišno. Sad mi je sva glava u kečapu. Oprosti mi, draga Emma, nisam namerno. Nadam se da nisi ljuta na mene. Joj, potpuno sam zaboravio na bostiljak. Da, to je tvoja glavna greška. Miranda, dolazim kod tebe. Sad moraš da pritisneš dugme. Nadam se da ću dobiti hranu. Tako sam gladna. Stvarno hoćeš? Dobit ćeš italijansku picu. Šta može biti bolje od toga? Joj, volim picu, ali što si morao da je tako bacaš? Sad mi je lice u njoj. Sorry. Nisam namerno. Izgleda da nisam najbolji italijanski kuvar. Bolje da budem voditelj najboljeg challenge-a. Sorry. Tako je. Devojke, imate još jednu priliku da dobijete nešto ukusno. Iskoristit ću tu priliku. Nemoj da me izneveriš, crveno dugme. Ipak je izneverilo. Taman sam hteo da oberem svoj prljavi veš. Mislim da je sad pravo vreme da uradim to. Šta je to? Odakle toliko prljavih čarapa i majica? Odvratno. Sad nam treba prašak i voda, inače se ništa neće oprati. Sad će sve biti. Hej, šta to radiš? Nećeš valjda da pereš stvari u moje kutije? Nego što sam došao ovdje? Šta misliš? Nemam vremena da perem to kod kuće. Zatvori uši, sad će malo da se mučka. I još voda. Šta je to?
Idemo. Savršeno i zabavno i korisno. Miranda, moraš da pritisneš dugme. Dobro. Imaš sreće jer si dobila veliku i ukusnu torticu. Zamisli da ti je danas rođendan. Nemoj da propustiš tako dobru priliku, uhvate tortu. Već drugi put mi bacaš hranu. Kako te nije sramota? Naučit ću te ja pameti. Izvoli, prskalica će ti pružiti još više veselja. A na kraju ćeš dobiti vatromet. Miranda, jesi li spremna? Užasan praznik. Ma daj, ekstra je. Ali sigurno nije gori od mog. Možeš uzeti svoje čarape, gaći i majice. Sad su čisti. Kao i ja.